slušaoci 51. klase generalštabnog usavršavanja škole nacionalne odbrane u okviru studijskog putovanja posetili su danas i Valjevo. Pored predstavnika vojnog garnizona Valjevo, slušaoci su obišli i institucije od značaja za sistem odbrane Republike Srbije. Predmetna strategija slušaoci škole nacionalne odbrane praktično nalaze se na kraju izučavanja tog predmeta. Jedna od najznačajnijih aktivnosti koje sprovode danas ovde u Valjevu je studijsko putovanje. Oni su bili na studijskom putovanju i obišli su praktično najveći deo Republike Srbije, bili su u inostranstvu, o čemu je zamenik načelnika škole govorio. I ono što ovih nekoliko dana želimo da učinimo zajedno sa vama, to je da obiđemo prostor zapadne i centralne Srbije, u kom svakako dominantnu ulogu ima Valjevo sa svojim kapacitetima. Naš osnovni zadatak, dakle i naš cilj je da sagledamo mogućnosti Valjevskog kraja i Kolubarskog okruga. Takođe, jedan od ciljeva je da sagledamo i mogućnosti namenske industrije koja postoji u vašem gradu, perspektive razvoja i sve ono što nas u tom pravcu očekuje. Slušalci škole nacionalne odbrane, to je najviše usavršavanje, dakle to su oficiri koji su izabrani posebno, je vrlo mali broj, najveći broj njih će postati generali i biti na najvišim dužnostima u sistemu odbrane i zato je važno da kroz ovo svoje školovanje sagledaju i kapacitete teritorije Republike Srbije, mogućnosti ovog kraja i probleme sa kojima se suočavamo na ovom prostoru. Dakle, ta naša treća misija vojske, a to je saradnja sa civilnim strukturama i pomoć civilnim strukturama u slučaju elementarnih i drugih nepogoda je takođe jedan od naših ciljeva i mi nameravamo s vama kroz kratak razgovor da vidimo koje su to vaše potrebe, gde vi vidite mesto i ulogu vojske i sistema odbrane uopšte i bit ćemo vam zahvalni da razmenimo mišljenje o tome. Na današnjoj diskusiji u sali Skupštine opštine slušaocima škole nacionalne odbrane predstavljen je kratak film o Valjevu i njegovim turističkim potencijalima, a potom i prezentacija strategije za unapređenje bezbednosti grada Valjeva. Strategija se bavi problemima koji se odnose na sve vidove kriminala i definiše akcione planove za postizanje višeg nivoa bezbednosti u gradu i 7 oblasti i to umrežavanje institucija, revitalizacija ustanova kulture, bezbednost mladih, suzbijanje i prevencija zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, ekološka i zdravstvena bezbednost, suzbijanje i prevencija nasilja u porodici i saobraćajna bezbednost. Izrada ove strategije trajala je 2 godine i uključila je preko 100 aktera koji su po oblastima bili angažovani u 7 radnih grupa. Inače, strategija za unapređenje bezbednosti Valjeva je sastavni deo SIRP programa u okviru podkomponente Bezbedniji gradovi UN Habitat.